Nove zanimljive priče čekaju vas i danas. Stoga odložite daljinski upravljač i uživajte u svemu što smo pripremili za danas. Dobrodošli u Estradne vesti. Ona je nedavno predstavila novu pesmu pod nazivom Anamneza. A šta je to još Goga Cegulić otkrila pred našim kamerama, saznajte u narednim minutima. I pukla mi je čaša pukla veza, to je moja kratka anamneza. I ponovo je ova slatka dama, u bioskopu noć je sama. I pukla mi je čaša pukla veza, to je moja kratka anamneza. I ponovo je ova slatka dama, u bioskopu noć je sama. Na samom početku smo joj poželjeli dobrodošlicu i čestitali joj na uspehu i na odličnim reakcijama. Pa iskreno, prve reakcije, komentari su odlični. Bio je neki mali čudan događaj, da li je bio tehnički problem, ne znam šta, nestao mi je spot sa YouTube-a. YouTube se ljutio. Pa da, i onda je krenula neka šala, eto, posle korone, konačno da se izbaci neki hit kao YouTube je u šoku. Pa bilo mi onako malo, bila sam tužna par sati iz razloga što se zaista dosta ta pesma čekala. Radila je Marina Tucaković i Damir Kandanović i jednostavno jedva sam čekala da je izdam i onda se to desilo, ali ko zna zašto je to dobro. Meni je bitno da sam već na nastupu u Švajcarskoj pevala isto veče i publika je odlično reagovala. To je već ono kao devojka jedna prišla, ženska himna, pukla mi je čaša, pukla veza. Tako da sam srećna, verujem u tu pesmu i jedva sam čekala da izađe. Goga nam je otkrila kako provodi dane i da i te kako uživa. Ja uživam sa svojim sinom i divno mi je. Jeste da je malo nekad naporno, to ustajanje rano oko 6.30, ali sve što se mora nije teško, naravno. Nisam radila jedan period što zbog korona i prijelo mi je da budem sa detetom, ali sad i obaveze kod kuće, akcija sa malim, promocije nove pesme, bukvalno nema stajanja. Također smo je upitali da li možemo da očekujemo još neki hit kada je ona u pitanju. Imam top pesmu koja je Brza pred leto, Atelje Trage radio i Tomica. Onda imam Lačine dve pesme, onda imam duet s jednim kolegom, ima svašta nešto, svašta se krčka i sprema, tako da pripremite se. Na samom kraju smo joj poželjeli puno sreće i da uskoro ponovo bude naša gošća. Bože zdravlje, uskoro se vidimo, slušajte Anamnezu, voli vas Goga Sekulić. I pukla mi je čaša, pukla veza, to je moja kratka anamneza. I ponovo je ova slatka dama, u bioskopu noć je sama. I pukla mi je čaša, pukla veza, to je moja kratka anamneza. I ponovo grupa In Vivo priprema iznenađenje za svoju publiku. U pitanju je nova pesma koju će uskoro predstaviti. Ja želim luda prespava, probudite me kad se prođe. Ne, nikad nije prestala, da mi bude slatko grože. Ja želim nisam za nju rođen, ne, nikad nije prestala, da mi bude slatko grože. Grupu
grupu In Vivo, koju čine Igor Maljukanović i Neven Živančević, publika je upoznala davne 2007. godine, a za to vreme ređali su mnoštvo hitova i sarađivali sa velikim imenima na muzičkoj sceni. In Vivo i Đogani su sredinom prošle godine snimili novi spot i pesmu pod nazivom Lili, koja je za kratko vreme postala pravi hit. A sada, nakon duže pauze, otkrili su da će publika uskoro imati prilike da čuje njihovo novo ostvarenje. Na pitanje kada možemo da očekujemo pesmu, Igor je odgovorio: "Novu pesmu očekujte vrlo brzo, u narednih 7 do 10 dana. Pesma se zove Sekund sata i to je neki novi fazon pesme koji nismo izbacivali do sada. I mislim da je drugačije od svega što izvođači plasiraju ovih dana. A što se tiče spota za pesmu, biće to jedan od naših najlepših spotova u karijeri", izjavio je Igor, a do premijere spota prisetimo se pesme Lili. I zato Lili, Lili, ti samo idi, idi, ne gledaj unazad kad budu mene odvodili, ma pazi Lili, Lili, nije to April, Lili, dobro si znala ko sam od početka, moja Lili. Sutra od 19 časova po dobrom starom običaju očekuje vas moj kolega Stevica Nikolić u svojoj emisiji Maksimalno opušteno. Ona se ceo život bavila sportom. Biće. I onda je tukla kako mene, tako i sve nas dečake. Dečake, devojčice me. Ja volim da se posvetim devojci, a sad trenutno ne mogu ni sebi da se posvetim. Uskoro ćeš biti prvi koga sam prevolila. U čemu spavaš noću? Samo u donjem vešu. Stvarno? Pa. I izlazili smo, mislim, naravno, pa me on kao donosio i svak... kući. To je najstrašnija stvar. Me zaista si jedan od prvih i retkih koji mi je onako u samom startu iz ovog posla pružio podršku. Rodila mati, lepoticu sebi, osudila pola sveta da mašta o tebi. Maksimalno opušteno. Ovim završavamo današnje druženje. Vidimo se i sutra u dobro poznatim terminima. A vi do tada ne menjajte dobre navike, već ostanite uz nas. Doviđenja!